Znala pismena sam, položila mi test. Što traktor?
Добре, але стаси без банета. А овде нече, нече пред камере, рекли се. Ама нема камера? Ма, и да нема, нече пред гости. Нече. Ма може и вам. Ono dvojci išlo u štalu, sve čizme kaljeve ostale tamo. A bila sam da ga čekam, da nešto pričam. Za se jebe. Neki posao daš. Da se uši. Da, ali posao i dola, da vam nema ništa. Uvijekla sam se. Ma da, što ćete vidjeti, si mišli to što. Da. Alo, brko, hajde zove prozir, molim te. Opasa je redova, da. Ima neko ko požavate, da ništa nika. Odavi ga, maco. Daži mu da mu čestitamo na uvodu. Samo da ga ponov ne vidim, bit će ga tako liko. Kaži ti meni, koja ti od ove dvije izgleda da više voli kurac? Ona, ja znam, možda ga dve. Jedna mora više da ga voli. Ana, si ga ne. Što ja? Što to? Što ja? Kaj si vidla kad se ona poljubila će ja duša? Ma, u ovdje zi ja sam. Da. To ja sam, nisam rekao musla. Nisi rekao, znam. Mi smo najbolji drugari. Nema ništa. Čekaj, Lazi. Neću. Uš kolike, volike, ko džin. Ko džin? Yeah.
poštiju dušno. I ti prema izliđeš u gaćama, nadam mu te, idi tamo što ti izliđe. I ja ću vas tu bolest, mama, idi u peteru, beranđu se, vidiš na mene.